svoje četvrte, pete godine sam u Beogradu, znači familija se preselila, znači neko moje sve ono svesno što se desilo u životu desilo se u Beogradu. Crnogorac sam, tako smo se uvek izjašnjavali, neću ja sad u 50 godina to da menja, niti želim da menja. Državljanin sam Srbije, kažem, možda bi više voleo da sam Irac ili Apaš ili državljanin neke Rusije ili tako dalje, ali to sam šta sam. I naučio sam da ja ljude, na primjer vas ili bilo koga drugog, ne gledam ko ste po poreklu, nego kakav ste čovek. Tako da bilo ko gleda na neki drugi način, to me ne interesuje. Ovo, mislim da me navijači Zvezde opravdano mrze, jer oni žele pobjede svog tima i nisu puno u zabludi kad smatraju da sam jedan od glavnih krivaca što to izostaje. Bilo je pitanje iz Nikšića od Petra. Kaže, kako to vi smetate što ste selektor Crne Gore, a navijačima Zvezde ne smeta gospodin Kapičić ili zašto ne smeta Dejo Savićević ili Zoran Filipović kao fudbalski selektor ili kao fudbalski ljudi iz Crne Gore? Ma dobro, ta pogotovo to neko neka tenzija između Srbije i Crne Gore. Ili priča da razigravate crnogorske igrače, to ajde ono najviše. Kako da? To je nepravedna priča. Mislim, prema svim igračima imam isti odnos, da li je Čeh, Srbin, Crnogora. Znate koliko me to interesuje? U timu ne može da bude nikog prema kome nemam simpatije i za koga ne mislim da je dobar čovek. Pokušavam da budem pravedan. Ako napravi neku grešku, ona nema pozadinu. Prema tome, teatr... A da li vam je krivo što... Ti mali nacionalizmi, neki klubovi su i propali zbog nacionalizma, što se vidi dan danas. Odnosno što se danas možda najviše i vidi. Što je tako da... Sport je pre druga stvar, nacionalizam je mala priča. A koliko vas boli što su vas izminirali da ne postanete selektor Srbije? Pa bio sam ja tu... Onako iskreno kažem, boli me što tad nisam imao podršku. Što sam bio i sabotiran i tako dalje, ali to je završena priča. Ovaj drugi deo, ne može čovjek u svemu što radi da radi sa uspehom, to bi bilo prosto nemoguće. Da li smatrate da do ničega ovo ne bi bilo, da je bilo normalno ko što ste bili kandidat da budete selektor Srbije, da bi tad bila sasvim druga priča? Mislim da Srbija ima izvanrednog selektora Ivkovića koji ima autoritet, ličnost, harizmu i koji ima moju potpunu podršku i ono sve što ja mogu da pomognem da on napravi rezultat, ja sam na raspolaganju. A smete li vam što se omalovažavate, a i među ovima ljudima koji su iza naših leđa, dakle i u toj reprezentaciji Stare Jugoslavije, pa i u ovoj novoj, imate najviše vaših igrača? A omalovažava se vaš rad, podam toga. Pa kako, ko možda omalovažava 8 titula uzastopnih, na primjer, toliko igrača u čijem je na nekom razvoju u momentu kad su bili... Kad su bili Lomljivi, sam ja učestvo 9 titula s Partizanom, kup Radivoje Koraća, razno razne. Mislim, pravo da vam kažem, ako se i rezultat ne priznaje, šta se onda priznaje? Molim režiju da puste...